Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Trebala sam da snimim neki drugi video, ali u ovom trenutku mi se dešava neka situacija koja me onako prosto toliko nervira i toliko me iritira, pa moram da prenesem vama da bi prosto shvatili na koji način da zaštitite i sebe neprijatnih i nepoželjnih situacija, tako da prosto ono, rekla sam vam da sve što snimam, sve snimam, ono što sam ja doživjela, što sam videla, čemu sam prisustvovala, i uvek nastaju videa upravo iz tih razloga, ili sam razgovarala o nečemu pa me nešto motivisalo da pokrenem neku temu, da li sam je pokrenula 10 puta već ne znam, da li sam pričala o tome ne znam, ali znam da je jednostavno neophodno da sednem i da snimim. Pre nego što krenem na ovaj video, za sve vas koji ste zainteresovani za konsultacije, za individualni rad sa mnom, on se obavlja online, za ceo svet važe konsultacije, radi se putem video poziva. Svako ko bude zakazivao dobit će 2 konsultacije gratis. Znači, nebitno da li ćete zakazati jednu, dve, pet, 10, dobit ćete 2 gratis. Tako da, to je to i sad lepo idemo na ovu temu. Ova tema, sad šta je napisano, nemam pojma, zato što u ovom trenutku se nešto desilo i u ovom trenutku sada vam i snimam. Ovo se odnosi na nešto što mislim da smo iskusili svi. Uvek nekako spomenem kad smo počeli da radimo na sebi. Aj sad neću da pričam kad smo počeli da radimo na sebi, ali reći ću tema koju smo iskusili svi, situacija koju smo iskusili svi, mi koji smo želeli u nekom trenutku da pomognemo nekome da dostigne neku svoju ekspanziju i da pomognemo nekome da zaradi, da pomognemo nekome da mu bude bolje ili kako god. Možemo sad da kažemo da moja želja da pomognem nekome je završila sa ovim snimanjem ili na neki način snimanje je početak te moje pomoći, a svašta se dešava iza. Kako sad i da počnem ovu temu? Iskreno ne znam ni kako da je počnem ni kako da je završim. Ono što mi je jako bitno da shvatite kada krenete da radite i na sebi i na svojim snovima i kada dođete do toga da steknete određeno iskustvo i da prosto znate šta pričate, da imate iskustva u mnogim poljima, da imate iskustva u svom poslu i da neko kreće da se bavi nečim sličnim možda kao vi i da, na primjer, svesni ste da vi, da vaša reč vredi mnogo, da drugi čak plaćaju vašu reč. Sad, naravno, ja pričam o sebi, a vi ćete se pronaći, jel, sami za sebe i da drugi mnogo više vrednuju nešto i da drugi ljudi vrednuju to što vi radite, a da onaj ko ima priliku da dobije vašu pomoć bez ikakvog uslovljavanja je na neki način želi pod sopstvenim uslovima, a zapravo ti njihovi uslovi su destruktivni. Ne znam sad ni da li ste me skontali. Ja ću sad spomenuti nekoliko tih situacija koje sam ja imala, zato što mislim da će vam pomoći svima, napravila sam novu frizuricu, nekoliko tih situacija koje sam imala zato što će vam pomoći svima da shvatite kada je dosta da pomažete i da shvatite kada je dosta tog vašeg, ajde da se tako izrazim, nabijanja nosa u tuđ život. I kada bi trebali da prestanete da zabijate nos u tuđ život, čak i kada ste 100% sigurni da će to nekome... Ja sam se malo prehladila, tako da mi je malo nos zapušen i grlo mi je malo suvo, tako da ako se budem zadavljivala, nemojte da se čudite. Ispričat ću vam nekoliko situacija koje sam ja pokušavala da unapredim i situacija sa drugim ljudima koje sam ja pokušavala da unapredim njihovih poslova, njihovih karijera i tako dalje, to jest ja sam shvaćena potpuno pogrešno i to se shvata kao pretnja. Ja mislim da sam pričala već u prethodnom videu koji sam snimala kako ljudi i zašto ljudi nisu otvoreni da im se dese neke promene i ovo može da se potpuno poklopi sa tim videom jer ćete videti jako slične primere. Samo što ćete sada vi biti u ulozi osobe koja pomaže, a ne u ulozi osobe koja sve shvata kao pretnju. Ja sam imala situacije
Baš onako dosta situacija gde sam bez ikakvih zadnjih namera želela da pomognem ljudima koji su me pitali za savet. Znači, nisam se trpala tamo gde mi nije mesto, jesam ranije u smislu samo zato što mi je bilo žao da jednostavno neko se muči i da zaradi i da se promoviše i da dobije nešto više, bilo mi je žao i davala sam tu i tamo po neki savet. Međutim, nisam toliko intenzivno ja sad nekoga trljala i nekome nabijala na nos. Govorila sam najviše i davala sam saveta najviše kada su mi ljudi mnogo kukali. Znači, kada su mnogo kukali kako nešto ne mogu, kako je nešto nerešivo, kako ne znaju kako, pa kako bi to ti? I šta si ti radila i jel si radila tako i tako? I onda kad ja imam neke sopstvene primere, sad uglavnom pričam što se tiče posla, kad imam neke sopstvene primere, ja sam naravno govorila, ja sam radila tako i tako, pa ne možeš da pričaš da ne možeš to i to, kad sam ja isto u toj situaciji bila, pa sam uspela da uradim to i to. Pa sam bila u toj situaciji, pa sam uspela to i to. Pa možeš to ovako i ovako, pa možeš da imaš veću zaradu tako, tako i tako, pa možeš da uradiš to, to, to i to. Ajde, mogu ja ti pomognem tako i tako. Ja sam imala nekoliko takvih situacija, ne sa jednom osobom, sa više osoba, sa kojima sam se na kraju bez razloga zavadila, jer su ljudi shvatili to tako kao pretnju. Znači, ja sam videla da neko ima problem, neko mi je rekao da ima problem, neko mi je rekao, na primjer, imam problem da zaradim, imam problem da, ne znam, imam nastup, imam problem ovo, imam problem ono, i ja sam samo dala par saveta. I kada sam ja dala par saveta, ja sam dobila takvu paljbu nazad, da ispada kao da ste vi nekome rekli crkni stoko da Bog da ti se ceo život raspao. Znači, ispada bukvalno tako, a vi ste pomogli, dali savete kako nešto može da se reši i niko vas nije saslušao i još ste vi ispali budala što ste pomogli, a oni su prvi došli da se jadaju vama i da vas pitaju za mišljenje o nečemu. I u onom trenutku kada ste dali mišljenje koje može da im donese zaradu, malo više uspeha, malo više pažnje, bez obzira o čemu se radi, pričam opet kažem o poslu, u onom trenutku kada, ajde, možemo da kažemo i o zdravlju, možemo da kažemo i o odnosima porodičnim, došli su, tražili su vam savet, onog trenutka kada je vaš savet zahtevao da se oni pomere iz svoje zone komfora i kada je vaš savet izgledao njima kao da moraju malčice više da se pomuče nego što su navikli da nešto postignu, ali da ste vi garancija da vaš život i vaš neki napredak je garancija da to može da uspe, automatski ispada kao da ste vi nekome rekli da je budala, da je stoka, da je debil, da je retard, da je neuspešan, da je ne znam ni ja kakav. Ljudi to tako shvataju. Ja sam imala nekoliko primera takvih. Jedan primer sam imala kada me isto tako, mislim, mogu da se poklope bukvalno primjeri, šta ima i da odvajam. Znači, bukvalno sam imala primere da su me ljudi pitali, poslali mi, na primjer, nešto što radi i rekli šta misliš o ovome. I ja sam rekla, ovo je super, ovo je super, ovo je super, a ovo, na primjer, mogu bi da uradiš to i to, da bi unapredio to i to, imaćeš malo više pažnje i to će sve da se poklopi, bit će veća potražnja, imaćeš više zakazivanja i tako dalje. Bez obzira na šta, mislim, svi mi imamo neka zakazivanja, svi mi imamo neke biznise, svi imamo nešto. Ta osoba je mene tako shvatila da kad sam ja samo posavetovala i u smislu rekla, e, super, to si uradio ili uradila super, ovo možeš da promeniš, možeš da promeniš ovo, možeš da promeniš ovo, da bi bila potražnja još veća. Znači, zašto bi se zadovoljavao sićom, uradio si samo jedan maleni korak ka nekom uspehu, ajde sad da uradiš sledeće. Znači, to su ljudi kojima ja ne naplaćujem savete. To su ljudi koji imaju prilike da dobiju savete kad god žele od mene. Ja ne mislim da je moj savet ekstremno bitan, ali mislim da bi trebao da bude bitan ljudima koji znaju i koji znaju mene privatno i koji znaju da sam ni iz čega počela ovo da radim i da znam da radim to jako dobro i da uspešno radim to što radim. Bez obzira da li je vezano za ovo što snimam, da li je vezano za nešto što radim van snimanja.
I ja sam dala par saveta i bukvalno sam dobila komentar nazad, a šta si mi ti kao uspela u životu? Jedna osoba mi je rekla, ja sam svoju porodicu stvorio ili stvorila, a ko si i šta si ti uradio ili uradila? Ja sam, znači, to je bio samo jedan savet vezano za posao, gde sam ja rekla, ovo je super, ali ako uradiš to i to, to će ti biti super. I na kraju je meni neko rekao, ma šta ti znaš, ja imam toliko i toliko iskustva. Znači, pitaš me za savet, pa posla mi kažeš šta ti znaš. Ja sam stala i ja kažem, okej, sve to super što ti imaš iskustva, ali zar ti nije jasno da ako imaš, na primjer, 15 godina iskustva u nečemu i ako 15 godina ti stojiš na jednoj istoj tački i da se ne mrdaš sa jedne tačke i da stojiš u istom mestu, zar ti nije jasno da bi trebao možda nešto da promeniš? Ja ne kažem da ti radiš nešto loše, ali bi trebao da promeniš nešto da bi išao u skladu sa vremenom i da bi nešto postigao. I dobila sam odgovor takav, ma ko si ti, šta si ti, a šta si ti to uspela? I ja sam nešto rekla u smislu da sam se ja držala svojih uverenja i svojih mišljenja od pre 10 godina, ja bi sad prosila na ulici. I kad sam ja to rekla, to je bukvalno bilo uvreda za tu osobu. Čak i ako ja nisam mislila da ta osoba, pobogu, ta osoba ne prosi na ulici, ali ja sam rekla za sebe da sam ja ista osoba kao pre 10-15 godina i da to što je bilo pre 10-15 godina funkcioniše sad, ja bi prosila na ulici. Da ja praktikujem to, ja bi prosila. Ne ta osoba. Naravno, pošto taj neko nije otvoren da shvati i pošto je taj neko toliko tvrdoglav i osjeća, kao što sam rekla u onom prethodnom videu, pogledajte obavezno kako da dopustite i kako da otpustite nešto, kako da znate zašto ne možete da otpustite i da dopustite vam se nešto desi, po ovome isto tako možete da znate. Toliko ste ograničili sebe samo svojim znanjem. Znači, ne dozvoljavate ničije znanje da dopre do vas, ne dozvoljavate da vaše znanje dobije ekspanziju, ne dozvoljavate da napredujete psihički da bi bili otvoreni za ideje i automatski nekoga gledate kao pretnju, a verovatno ste imali na tacni rešenje koje bi vam možda rešilo sve probleme. Onda se sa drugom osobom isto tako dešavalo da sam jako, jako dugo, dugo, dugo savetovala osoba koja je kvalifikovana za rad, neverovatan, koja ima diploma i koja uvek govori kako nije spremna. Možda će se pronaći, ali iskreno ne zanima me da li će se pronaći, jer i ovaj video treba da motiviše i tu osobu, baš me briga ko se pronašao, ali treba da motiviše tu osobu i da je natera da shvati ili da ga natera da shvati da jednostavno kad vam neko daje savet da zaradite, da napredujete, da napravite još neki korak, ne vidi vas kao nesposobne, već naprotiv vidi vas kao sposobne. Kad vam neko daje savet kako da naplatite nešto, a pritom da vi budete u plusu, kako da unapredite svoj posao, taj neko ne želi vama da propadnete. Onaj ko vam želi da propadnete reći će, pa ne može to ovde. Ma bolje to naplati 5 eura umesto 105. Onaj ko vam želi zlo reći će vam to. Onaj ko vam želi zlo reći će vam, menjaj se. Sakri ko si stvarno ti da bi napredovao. A ja sam govorila upravo o uveličavanju toga i davala neke zaobilazne smernice i putiće koji mogu da pomognu da neko ostvari neku finansijsku dobit i da ostvari malo veći uspeh, jer osobe sa toliko diploma da ne postignu ništa, meni je to prosto nerealno. Meni je to samo znak da neko traži diplome da bi svoje nesigurnosti pogazio diplomama, a na kraju shvati da nesigurnost ne može se pogazi diplomi i onda odlučuje da se povuče i da ide linijom manjeg otpora i da kao nema veze, naplatit ću šta god ili kako god i neka, bolje išta nego ništa. Ja nisam takav tip osobe, ja ću da
ja pokušam da iz ljudi iscrpim najveći mogući potencijal i da im pomognem da uzmu ono što zaslužuju, a ne siću. Tako da došlo je do te jedne situacije da ja jako dugo pričam osobi i opet kažem koja je kvalifikovana za mnoge poslove i koja ima neverovatno znanje, a koja mnogo, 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 mnogo sumnja u sebe, da sam pričala da počne određenu vrstu rada, ta osoba me nije slušala, nije slušala, nije slušala, stalno mi je kukala u smislu ne mogu ja ovo, ne može to ovde, ne može to u Srbiji, što nije tačno. Stalno mi se ponavljalo jedno isto i naravno kad mi neko ponavlja jedno isto, naravno ja ću da ti ponavljam jedan isti savet, uradi to i to, može, nije tačno da ne može, može. Međutim, ja sam to ponavljala, pričala, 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 ta osoba me nije slušala, ta osoba je vidjela mene da li kao pretnju, da li kao nekoga ko hoće da je saplete ili da ga saplete, nemam pojma iz kog razloga. Nije me poslušala ta osoba i prošlo je neko vreme i ja sam na neki način bez znanja te osobe nekome drugome pričala o toj osobi i o kvalifikacijama i na kraju je, da kažem, sklopljena neka saradnja na osnovu te moje priče, sklopljena finansijska dobit na osnovu te moje priče i ta osoba je bila super zadovoljna i to sve super. Međutim, došlo je do toga da ne znam, znači došlo je do toga da ja budem u pravu, ja nisam tražila da budem u pravu, ja sam tražila da ta osoba, jednostavno želela sam da ta osoba ostvari dobit kakvu zaslužuje, a sama za sebe ne veruje da zaslužuje nešto. I onda je došlo sad do toga da isto tako, bez obzira šta sam sve pričala, bez obzira što sam potvrdila toj osobi da to tako funkcioniše i da sam potvrdila toj osobi da uz pomoć mojih saveta može da zaradi, da uz pomoć mojih saveta može da ostvari dobit, da može da napreduje mnogo više, opet je došlo do toga da me ta osoba pita za neki savet, ja sam posavetovala, rekla uradi tako, tako i tako, bilo bi dobro da radiš to i to, nemoj da radiš to i to, nebitno je, posavetovala sam. I opet je ispalo kao da ja nekome izigravam neku pametnicu, da nekoga gledam kao glupaka pa dajem savete, da mislim da nije vredno to što taj neko radi pa tako delim savete, da mislim ovo i da mislim ono. I znam da sam odužila sa ovim videom, ali znam da milion vas ima tako slične situacije, iste situacije, da koliko god pokušavate da pomognete, da vas neko gleda kao majmuna i da vas neko gleda kao kretenčinu, čak i ako želite iz sveg srca da pomognete i da nečiji život unapredite, ne da pogazite, opet ćete izgledati kao pretnja i opet će neko od vas napraviti majmuna, od vaših saveta napraviti ono govna sa kojim ih gađate. Bukvalno tako, ja znam da je možda mnogima smešno, ali bukvalno se tako napravi kao da ste vi pretnja samim tim što dajete neki savet. I ono što sam ja htela da kažem ovim videom, jeste da kad dođe do toga morate da znate kada stavite tačku na žalost i meni je strašno žao, srce mi se kida zbog nekih ljudi koji ne žele da poslušaju moje savete sa nekima koji su mi jako bliski, sam čak prekinula odnose, to jest ti ljudi su prekinuli sa mnom odnose, gledali me kao pretnju, rekla sam, neki su mi rekli šta si ti uradila, ti si kao nešto uspešna, gledali su me kao pretnju samo zato što sam htjela da im pomognem, gledali su me kao da ja sve njihovo vidim kao nebitno i nevažno, a upravo sam to njihovo želela da izdignem iz prosečnosti i iz mase, ali to nije shvaćeno. Kada su ljudi zatvoreni i kada ljudi nisu spremni za napredak i kada ljudi jednostavno vide u svemu pretnju, znači da vi možete da pričate do sutra, ispašće kao da pričate zidu. Vi ćete pokidati svoje živce, njih će boleti uvo. Vi ćete pokidati svoje živce, oni će se možda isto tako kidati jer će misliti, ma šta ova stoka, ona meni ima da priča. Ja sam isto tako dobijala jako puno saveta od raznih ljudi. Prvo sam dobijala savete oko toga da ja
gramatiku, ne znam, da se ne izražavam ispravno, da, ne znam, nešto nisam napisala kako treba, da imam uzrečicu. To je ono što sam dobijala odavde, na primjer, da imam uzrečice, da ne gledam u kameru, svašta sam dobijala kao savjet. Razlog zašto sam ja odbijala takve savete, naravno da meni uvek svaki savet ostane u glavi i da mi ostane negde u podsvesti, aha, okej, dobro, ja sam tu pogrešila, ali razlog zašto sam ja odbijala takve savete je prosto zato što sam ja htjela da budem autentična ja. Razlog zašto sam odbijala savet gde meni neko govori grešku u pravopisu ili u izgovoru je zato što hoću da svako ko možda ne zna ni da se potpiše, treba da zna da može da uspe. I da vaš izgovor, vaš naglasak, vaše pisanje nema veze sa uspehom. Vi možete da budete najnepismenija osoba na svetu, to nema veze sa uspehom. Možete da budete najnepismenija osoba na svetu i možete da imate najprodavanije knjige. A možete da imate najbolje ideje. Možete da imate, ne znam, zaustavit ću se na tome. Razlog zašto ja nisam prihvatala takve savete je zato što ne mislim da je to neophodno da ljudi shvate ono što ja osjećam iznutra. Ono što ja osjećam. Kada mi neko kaže nešto vezano za video u smislu da postoji možda neki program gde lakše može da se ubaci video, da postoji nešto što može da mi olakša, na primjer, deljenje na Facebooku. Oko tih klasičnih stvari koje meni jako puno znače da. Oko nečega, ne znam, drugog što ima veze sa tim tehničkim stvarima, da. I ono gde sam ja davala savete su tehničke stvari. Tehničke stvari. Ne kako se neko izražava, ne kako neko, kakve uzrečice neko ima ili kako se neko potpisuje. Tehničke stvari su ono što sam ja govorila i tehničke stvari su ono što sam prosto savjeti koje sam davala su bili tehničke prirode, znači, okej, to ima veze sa uspehom, to su tehničke stvari, uradiš tih par klikova, napišeš tih par stvari, uradi to tako i tako, tipa stavi ovakvu i ovakvu sliku, ovakvu i ovakvu ponudu, to i to uradi i to je tako i tako, ili stavi takvu i takvu cenu. Znači, to su savjeti što se tiče biznisa koje sam ja davala mnogima i koje dajem i dan danas i vama koji radite sa mnom i vama koji ne radite sa mnom i onima koji ne moraju nikada rade sa mnom, a koji će dobiti od mene savjet ako ga žele. Ali jednostavno kad neko je toliko ubijen u pojam i kad neko sam sebe ubija u pojam i kad je neko toliko pesimista i kad neko pesimizmom počinje dan, a laže sebe da je neki optimista i traži od optimiste, neću ni ja da pričam da sam neki preterani optimista, ali tražiš od nekoga za koga veruješ da je optimista, tražiš savet, dobiješ ga i onda tog nekog napljuješ najgore moguće. Ljudi, ako ste doživeli tako nešto, znajte da vam je vreme da se povučete i da pustite te ljude da uče sami. Da ih pustite da uče sami. Ja sam jako puno saveta davala ljudima da preskoče neke stvari gde sam ja grešila. Da preskoče nešto gde ne moraju da naprave grešku, jer ja sam iskusila kako je tu napraviti grešku. Znači, dajem ti savet da ti ne bi uradio to isto. Dajem ti savet da ne moraš da se mučiš toliko. Dajem ti i nudim ti da ti pomognem. Ti ne želiš tu pomoć, nemojte ni da je dajete. Znači, ja stvarno ne znam kakav drugačiji savet da vam dam kada vi pokušavate da pomognete nekome, osim da jednostavno ne dajete pomoć. Što se tiče posla, što se toga tiče, najviše mislim na to. Nemojte da dajete savete ako ih neko neće i kraj priče. Kad vam neko bude tražio savet, ako vi date savet i neko se pokaže tako kako se pokazalo kod mene, nemojte da dajete savete i završite sa tim. Ja sam se toliko iznervirala i toliko poludela kada sam naletela na takve situacije da ja prvo nisam znala da li da počnem da objašnjavam tim ljudima na nekom najgorem, najprostačkijem jeziku šta sam stvarno mislila. Nisam znala da li da objašnjavam njima
ili da li sebi da pričam da sam budala što sam uopšte odgovarala. A još veća budala bi bila da uopšte nikakav savet nisam dala i da sam rekla tvoj problem ne zanima me. Znači, kako god da okrenete, vi ćete biti budala. Vi ćete biti budala i vas će neko gledati kao budalu. Tu vam ne pomaže nikakva vibracija, nikakav vorteks, nikakva ta sranja, znači ništa od toga tu ne pomaže. Tu vam pomaže jedino to kako ćete se vi osjećati kad neko počne da vas bombarduje bez razloga i kada neko počne da vas pljuje bez razloga, to je samo, e, okej, nema problema. Jel ti ne treba moj savjet? Radi kako hoćeš. Što me pitaš onda? Radi kako hoćeš. Kad mene budeš pitao ili pitala za savjet, dobit ćeš takav i takav savjet. Ako ti se ne sviđa, idi kod nekoga ko će ti reći drugačiji savjet. Kraj priče. Znači, ja sam iskreno da vam kažem popizdela. Popizdela sam zato što najviše me iritira kad mi neko traži savjet i kada ga dobije, pljune na njega. Posere se na njega. Zato sam popizdela i zato sam se iznervirala i zato ovako srčano pričam i svaki video snimim stvarno sa razlogom, nijedan ne snimam samo tek tako da snimim da bi napunila kanal klipovima. Ljudi, ako neko neće vaš savet i ako neko tako jasno pokazuje da ga neće i ako neko od vas pravi debila misleći da vi dajete savete zato što vi smatrate da je neko drugi debil, onda nemojte više nikad da spomenete tu temu nekome ko je od vas tražio savet za nju. Znači, ono, u smislu, e, možemo pijemo kafu, možemo se smijemo, da se sezamo, pričamo o nekim drugim stvarima, što se tiče saveta, nemoj da me pitaš više. Nemoj da me pitaš. Ili pitaj me u onom trenutku kada budeš 100% spreman da mi ne odgovaraš prepucavanjem i da mi ne odgovaraš izrevoltiranim tim nekim odgovorima. Tako da ne znam šta da vam kažem drugo, osim da jednostavno naučite kad da prestanete da delite savete. Nekim ljudima ne možete da pomognete koliko god mislite, ali koliko god verujete da možete da im pomognete, ali budite sigurni da svakako, jednog dana će se ti ljudi setiti vaših saveta. Vaših saveta. Setit će se. Jednog dana vaš savet će da im pomogne. Niči drugi nego vaš. Ako ste vi 100% sigurni da dajete savete koji nisu zlonamerni, nego koji će pomoći stvarno, znači ne da vi menjate nekoga kao osobu i da menjate nečiji pristup i da menjate ne znam ni ja šta, ali ako znate da će neko da izvinete negde da se zajebe i vi imate tajnu i imate iskustvo sa istim tim stvarima, da neko ne bi usrao svoj život tamo gde ste ga možda usrali vi. Vi imate ne pravo, nego prosto vaš zadatak je da prenesete to. Vaš zadatak je da prenesete da se neko ne bi zeznuo na istom mestu kao vi. I ako neko to bude gledao kao pretnju, ako neko to bude gledao kao raspad sistema, nemojte više da dajete savete. Znam da mnogo dugo traje video, 28 minuta, ali tako je kako je. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte, vidimo se u nekom narednom videu. Pratite me na Facebooku i Instagramu, imate dole ispod linkove. Za konsultacije djordjevickatica@gmail.com sve piše dole ispod i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!